Okej, okay, mi se čujemo. Da uključim štopericu, da uzmem crveni flomaster i crni, valjda koji piše ovaj, pošto ima više crnih, od kojih neki čak i pišu. Dakle, surprise, surprise, girls and guys. Dakle, ja sam pogledao šta se... Zaboravio sam nešto. Uvijek nešto čovjek zaboravio. Zaboravio sam da upalim svetla, pa će biti malo bolje svetlo sada, međutim, vrlo je daleko od profesionalnog svetla. Evo, sad će se to zasvetli. Dakle, ja sam pogledao moju nastavnu inovaciju koja je uzrokovana koronom i došao sam do zaključka da sam napravio dva lapsusa jer je bila panika sa vremenom da li ću da stignem pre nego što me zaključaju, a već sam bio umoran i jedna od tih grešaka je uočena, evo je ovde. Dakle, nije atan nego u pitanju tangens, dakle nije arkus tangens nego je tangens i to se nalazi na minutu 27 prethodnog predavanja, 27.00. Da, tako, jeste, to sam zapisao. Dakle, taj atan, ne znam zašto, šta mi je palo na pamet, hteo sam da što je moguće prije rešim pitanje koliko je delta i otel. Ovo R mi nije bilo potrebno ni za šta, dakle, ne treba mi, i onda imam da je tangens od 1/4 radijana, a pitanje je odakle potiče 1/4 radijana koje ćemo sada da razjasnimo. Dakle, taj tangens mi je davao iz 0,5, dakle, kad se 0,5 pomnožim tangens od frtalj radijana, dobijem delta i otel. Ok, to je egzaktna računica. To je jedna priča. I drugo, malo oko ovog dijagrama, hoću da vam objasnim, pošto ja to nisam video nigde u predavanjima bilo čijim, bilo kada iz energetske elektronike, pa ni iz energetske elektronike dva na ovom mestu. Viđao sam to, nešto slično tome, kod rezonantnih konvertera. A sad sam radio ove godine malo izvlačenje pred zagradu. Dakle, ja uzmem pa vam pričam neku diferencijalnu jednačinu i vi nemate pojma šta će vam, zašto ja pričam tu diferencijalnu jednačinu. Da li je to tipično matematičarsko pričam o neku jednačinu, eto tako, just for fun. Međutim, nije. Ta diferencijalna jednačina mi se javlja na tri mesta kod buck konvertora, ali će mi se javiti na svakom mestu kod rezonantnih konvertora. I onda je zato značajno da sada savladamo tehnike lakog i brzog uvida u rešenje te diferencijalne jednačine, jer to je nešto standardno sa čime radimo svaki dan. Dakle, to je da se izgradi osjećaj. Ono što matematičari iz Bourbaki grupe nikako nisu hteli vizualizaciju i osjećaj, je to je upravo nama potrebno da biste mogli da rešavate problem, da imate ideje kako da rešite problem. Ok, to je to. Dakle, to je jedna greška. Druga greška je bila očigledno verbalni lapsus na 32.10. Dakle, 32 minuta i 10 sekundi rekao sam delta IC, a trebalo je da stoji delta IL, odnosno ripple struje kabla. Ta dva ripple su inače jednaka, dakle, oni ne znam, nije ništa tu sporno po pitanju tačnosti, ali je sporno po pitanju suštine, jer sam gledao ripple struje kabla. Okay. To je bilo ono što sam popravio od prethodnog časa. To smo rešili. Ono što hoću da vam doobjasnim sada, je napisano ovde crvenim na prethodnoj tabli. I prepravljen je crni deo dole, zato što sam lepše napisao i lepo sam orderovao jednačine onako kako mi treba, da bih ih rešio. Ok, šta sam hteo da vam pokažem ovde? Dakle, hteo sam da vam pokažem šta sam prvo rešavao. Prvo sam rešavao diferencijalnu jednačinu koja kaže ovako. D x hat po dt je jednako y hat, dy hat po dt je jednako minus x hat. I za to rešenje, za tu jednačinu, sam dobio rešenje da x hat jednako a kosinus t plus b sinus t. Šta je ovde nešto što je ružno, što bih sada da ponovo predajem izmenio? Ja bih ovo t zamenio i stavio bih teta. Zašto bih stavio teta? Zato što t vas asocira na vreme, izražava se u sekundima. Sinus, logaritam, kosinus, bilo koja funkcija tog tipa vam je definisana na neimenovanim brojevima. Prema tome, morate na neki način da pređete sa vremena na neimenovane brojeve. Naravno, to po pitanju tačnosti i matematike svemirski ne znači ništa, međutim, studente dodatno zbunjuje, pogotovo naše studente koji nikad ne pišu jedinice mere. I sad, koliko god bilo čudno da ja držim predavanja u praznoj sali, s druge strane je to i stimulišuće jer ne vidim koliko vas ne interesuje cijela stvar. Ja 100 puta pričam, pišite jedinice mere na merenjima električnim, na analognoj, na energetskoj elektronici i to samo propagira. Na sve višim i višim nivoima škole ljudi pišu, računaju bez pisanja jedinice mere. Doduše, moram da vam ispričam i to, u ranim fazama dok sam bio mlad i entuzijastičan,
ja sam kritikovao fizičare i rekao sam Milanu Tadiću konkretno na koga sam naleteo sada na hodniku, rekao, ama nemoj da mi puštaš sa fizike jedan studente koji ne pišu jedinice mere. Naravno, rezultat je bio da su sa električnih merenja propagirali ti koji ne pišu jedinice mere na energetsku elektroniku tada na četvrtoj godini. Ok, bez šale sada. Dakle, šta je poenta? Nije, ne dopada mi se sada ta oznaka. Međutim, ta oznaka kompletno radi posao. I ona kaže da je x hat od nula jednako ta jedna integracijona konstanta a, y hat od nula je ta integracijona konstanta b. Čekajte polako, odakle te hat quantities? Te hat quantities nastaju kao posledica rešavanja diferencijalne jednačine koje izgleda malo drugačije. A ta diferencijalna jednačina izgleda ovako, da je dx po dt jednako, i šta je bilo? Bilo je y minus nekakvo y0. Ovo je od t, ova mala slova su od t. A da je dy po dt jednako minus x minus veliko x0. Ok, to je to. Dakle, to je diferencijalna jednačina koju ja treba da rešim. Ja sam to rešio, i to kad sam rešio, ispostavi se da ja uvedem ove pomoćne quantities, koje su x minus x0, i imam, naravno, da mi ovo x hat isto što i, pardon, x dot isto što i x hat dot, i da je y dot jednako y hat dot. Hat je ova offsetovana promenljiva na izmenični signal, a dot je izvod po vremenu. To se sjećate sa neke fizike koje sam upravo sada prozivao i pominjao. Dakle, to je ta diferencijalna jednačina. I sad, what's the point? Jel vidite koliko je ovo tabla? Izgubit ćete se u računu. Ja ću da se izgubim u računu. Međutim, to postoji grafička interpretacija koja je beskonačno jednostavna. Šta kaže to? Dakle, rešenje, evo ga, znam koliko je x 0 hat, y 0 hat, uzmem i zamenim rešenje, dakle ovo rešenje i ovo rešenje, čekajte nečem drugim da podvlačim to, da bi bilo vidljivije, evo ljubičasti, dakle ovo je rešenje i ovo je rešenje. Kada zamenite fizičke initial conditions, što je meni jako važno, ja dobijem ove hat quantities na taj način. Kada to zamenim u rešenje po x i y, gde je to napisano, negde je napisano, dakle da dobijem x i y, ja dobijem ovakve rešenje. Dakle, ovo je x i ovo je y. E, to je ono što meni treba. Ok? To je to. I kad ovo znate, kad znate ovo rešenje kao gotov recept, onda ćete da vidite tu diferencijalnu jednačinu na puno različitih mesta. Šta je to puno različitih mesta? Mesto 1, buck konverter, gde vam je uključen prekidač. Dakle, dmc po dfi, aha, to je kao dx po dt, je jednako jl, aha, to je taj y, minus jl, to je y0. A djl po dfi je minus, to je malo prepevano, jednačina izvučenja minus pred zagradu, x, to je mc, minus min, to min je normalizovan ulazni napon. Aha, super. I onda, dmc po dfi je u drugom slučaju, kada je isključen prekidač, sve je isto, samo što nema min ovde. Polako. Šta to u prevodu znači? To u prevodu znači da ove jednačine koje su iste kao i gornje jednačine imaju isto rešenje. One imaju potpuno istu formu. Samo šta ja treba da uradim? Ja treba da uzmem i da obrišem ono što meni ne treba i to će biti ovo, ovo, nula će da ostane nula. I šta će tu da piše? Ovde će da mi piše m in za ovu jednačinu 1, je li tako? A onda ovde će da mi piše mc, pošto mi je mc ekvivalent x. Onda, ovo y će da mi piše jl na tom mestu, jl, a ovo y0 će da mi bude jout. Ok? Ako je to tako, aha, min jout, sve smo završili. Šta će ovde da bude? Ovde će da bude neizmenična komponenta napona na kondenzatoru. Dakle, to će biti mc hat. A gore će da bude jl hat. To je neizmenična komponenta, odnosno u ovom konkretnom slučaju ripple. Dakle, to će da bude jl hat. Ok? Koliko se vidi, vidi se. E sad ovako, ovo ovde je x0 hat. Ovo ovde je y0 hat. Dakle, to bi u prevodu bilo jl hat od nule i ovde bi bilo mc hat od nule. Ok. I sad, tu je moj početni uslov. Dakle, moj početni uslov, ono što znam pre nego što sam bilo šta uradio, je to. Ovo R će da mi ostane isti, dakle, to ću da vam posle napišem, mogu da vam napišem, dakle, evo, zašto bih pisao kad je već napisano, samo što će ovde, umesto x hat od nule,
da stoji MC, a ovde će da stoji JL. Dakle, MC, JL. R može da ostane kao ime, ništa se ne menja. Ok, to je to. Fixed point. Nemam potrebe da pričam više o fixed pointu, samo vas zbunjuje ovde. Dakle, gde je fiksna tačka? Fiksna tačka se nalazi ovde, u M in JL. Dakle, ako pogledate električno kolo koje to opisuje, izgleda ovako. Ovde je Venin, ovde je Kalen, tu je njegov IL, ovde je kondenzator, njegov napon je važan, VC, i ovde vam je struja i out. Šta je fiksna tačka? Tačka u kojoj se ništa ne događa. A šta kad se ne događa ništa? Kada I out cela struja teče kroz IL, i kada je Vin napon na kondenzator. Onda vam je napon na Kalenu nula, struja kroz Kalen je konstantna, a ta struja je out i sve je mirno. To je fizička interpretacija fiksne tačke. Važi. E sad sledeća stvar koja ima ovde da se uradi, jeste da to smo identifikovali i to smo identifikovali za slučaj 1. U čemu je razlika za slučaj 0? Dakle, ovo će biti fiksna tačka. Ta fiksna tačka, sad sam objasnio njenu fizičku suštinu, će biti fiksna tačka za stanje 1. Za stanje 2, jedina razlika je što je partikularna vrednost, dakle ovaj offset, ova konstanta, umesto Vin zamenim nulu. Kad zamenim nulu, ja dobijem centar za slučaj 2. Dakle, za slučaj 2 centar je ovde, a ovo je flomaster koji ne piše, koji treba konačno da bacim. Ali ako taj ne piše, postavlja se pitanje gde je flomaster koji piše. Evo. Dakle, to je centar 2. E sad, šta je tehnika? Tehnika kaže sledeće, pogledajte ovo rešenje. Ovo rešenje je periodično. Kosinus t, sinus t. Koliki je period? 2pi. Šta je to t? To t vam je kretanje po fazni ugao ovde. Dakle, kako se vi krećete ovako, ide fazni ugao. Taj fazni ugao sam ja zvao fi, a taj fazni ugao fi je jednak omega 0 t. I odatle potiče ovih frtalj radijana. Dakle, frtalj radijana potiče, to vam je omega 0 puta ts pola, je li tako? Zašto ts pola? Zato što je to jedna polovina perioda je uključen prekidač, jedna polovina perioda je isključen prekidač. Dakle, ts pola je stanje tokom koga idemo recimo na gore i ts pola je stanje tokom koga idemo na dole. A pritom od toga me još interesuje jedna polovina. Okay. Ja ću posle da zamenim to i da dobijemo jednu četvrtinu radijana. Odnosno, mogu, zašto posle? Mogu sada. To je jedna polovina. Koliko mi je bilo omega nula? Omega nula mi je bilo 100 kiloradijana u sekundi, piše ovde gore. Dakle, puta 100 kiloradijana u sekundi, dakle, jedna polovina, puta ts pola, ts je 10 mikrosekundi, ts pola je 5 mikrosekundi. I šta imamo? Imamo sekund i sekund se skrate i dobijem ovako, kilo puta mikro je mili, dakle dobit ću 5000 sa 2 miliradijana, što je jednako 5 polovina 2.5 radijana. Dakle, ovde je napravljena nekakva greška, samo da vidim šta sam ja pogrešio ovde. 5 mikrosekundi, dakle 100 kiloradijana u sekundi, 5 mikrosekundi, ts pola, jedna polovina od toga. Ts pola, čekajte. Ovo je verovatno neka potpuno trivialna greška koju sam ja napravio. A da, trivialna greška, sad vidim. 5000 mili, a ne. Nije trivialna, nego računska. 5 puta 100, koliko je? Nije 5000, nego 500. I onda imamo frtalj radijana, 0,25 radijana. E, vidite, to je bila ta dramska greška, 0,25 radijana. Dakle, to vam se uvek događa. Lapsusi i tako neke greške, da jednu grešku, jednu nulu previdite, ali to kad radite nešto ozbiljno ćete da proverite. Ovde moramo da radimo na vreme i pretvaram se u pticu trkačicu. Dakle, odakle potiče to? Dakle, ja vreme vidim kao kretanje po krugu. A to kretanje po krugu ide sa kružnom frekvencijom omega 0. Šta je to omega 0? Omega 0 je posledica vaše normalizacije. Čekajte, da li je ostalo ovde još nešto da vam kažem? Dakle, imate dva centra, jedan centar, drugi centar. Ne znam šta se događa prilikom switchinga. Prilikom switchinga, da kažemo ovako, pretpostavite nekakvu situaciju da ste počeli ovde, koja liči na prethodnu situaciju.
I onda ste se kretali neko vreme koje dobijete, dakle, ovo će vam biti luk, a taj luk ima ugao, evo ga, po kome ste se kretali, evo ga, i to će da bude fi 1, a to fi 1 će da bude šta? To fi 1 će da bude omega 0, što je frekvencija vezana, dakle to omega 0 je jednako 1 sa koren iz LC. Nema nikakve veze sa frekvencijom prekidanja. Puta DTS. DTS, koliko ste imali uključen prekidač. A onda, kada ste to završili, vi uzmete pa pređete, ne slažu se boje, ovo je trebalo da napravim u crvenoj boji da bi se gađalo sa ovim, a onda ću da iskoristim tamnu plavu za ono što je bila tamno plava. Dakle, ovu cijan boju zamenite sajan, što bi rekli, zamenite sa crvenom. A onda, kada sam se našao ovde, postavio se pitanje šta se radi dalje. Ne može trenutno da vam skoči ta tačka na bilo koje drugo mesto. Nalazite se u faznom prostoru. Za bilo kakvo trenutno skakanje potreban vam je Dirakov impuls struje da biste se pomerali po horizontali, jer je to u pitanju napon kondenzatora, ili Dirakov impuls napona da biste se pomerali po vertikali. Ako nema nikakvih Dirakovih impulsa, prilikom promene stanja prekidača, vaša vektor stanja, vaša tačka u prostoru stanja ostaje gde bilo. Šta se menja? Menja se centar. I sada pređete na novi centar, i ovaj centar, i onda krenete da rotirate po tom centru. I to je to što sam imao da vam kažem. Dakle, vi, kad menjate stanje provođenja u kolu, menjate sistem diferencijalnih jednačina, time vam se za ovakva kola menja centar oko koga se vrtite, ali prilikom te promene vi ostanete u tački u kojoj ste bili u promena stanja minus. Dakle, tačka koja je zatečena u promjene stanja minus, trenutak promjene stanja minus i u trenutak promjene stanja plus je ista, samo se centar menja. Fizička suština protoka vremena je ugao po kome se vrtite. Kada prođete jedan period ovog omega nula, dakle kad prođete T nula, vi ste prošli jedan krug. I to je sve. To ste brutalno videli ovde, kod average modela, jer kod average modela nema ništa osim jednog kruga. I taj average model je treći primer iste, potpuno iste jednačine. E, šta je još ostalo da vam ispričam i da vam naglasim ovde? Ostalo je da vam ispričam i da vam naglasim normalizaciju. Normalizacija je omogućila, a sad ćete videti koje su posledice ako nemate normalizaciju urađenu kako treba, da ovo bude krug, da ne bude elipsa. Zašto? Zato što mi je lakše da geometriju izvodim na krugu. Ne moram da se mučim sa diferencijalnim jednačinama, bitno pojednostavljujem račun. E sad, nemojte da mislite da je ovo pojednostavljenje računa kao u osnovnoj školi kad učite neke metode za skraćeno množenje sa brojevima ovog ili onog tipa, kad to i ovako onako nećete raditi vi, nego ćete raditi mašina, vi se pitate čemu ovo skraćeno množenje, šta se mučimo s tim. Ovde nije tako. Ovde vama treba pojednostavljen model da vi imate vizualizaciju, da imate intuiciju. Da imate ideju šta da uradite i kako nešto da napravite. Jer ako vi nemate tu ideju, jedno vam je analiza, tipa sazidana je kuća ovakva i onakva, da li će kuća da se sruši? Sad vi uzmete i proveravate tamo brojeve, opterećenja i koje je šta drugo. Međutim, taj ispitni zadatak, da li će kuća da se sruši, u praksi ne izgleda tako, nego ide obrnuto. Napravi kuću te i te dimenzije, ali neću da se sruši. Dakle, bitno je različiti, bitno je teži taj praktičan problem koji nije pogodan za generisanje ispitnih zadataka i masovno pregledanje. Dakle, za sintezu vam je ovo bitno i zato vam to naglašam jer ja sam žestoko u životu profitirao upravo iz ovog rješenja, ove diferencijalne načine i još jedne stvari koje se zove sinusoidalna aproksimacija koju vam pričam negde na kraju ovog semestra. Ok, sledeća stvar koju sam hteo da vam kažem jeste to pitanje normalizacije. Normalizujete na napon koji vam je ćef. Dakle, ovo V-base, označio sam ga sada kao V-base, je šta god hoćete. Međutim, da ovo ne bi bila elipsa, nego da bi bila kružnica, morate da normalizujete struju ne nezavisno, nego zavisno sa V-base. Dakle, mora normalizaciona struja da vam bude V-base kroz R0. Dakle, namerno, ovo je recipročna vrednost te normalizacione struje. A šta je R0? Karakteristična otpornost oscilatornog kola koren iz L kroz C. Ja sam to izvodio prošli put, ali verovatno od sređivanja razlomaka niste videli suštinu. Suština je bila da sa tom normalizacijom u izotropnom prostoru ja kad crtam dobijem kružnicu. Vodite računa da ova slika
ima horizontalnu dimenziju koja je u fizičkoj dimenziji metara, koriste se santimetri u konkretnom slučaju, i u vertikalnom metar. Dakle, ja ne mogu ovde da crtam struju i da bude stvarna struja, a ovde napon da bude stvarni napon. Ja moram da ih prevedem nekako na santimetre na ovoj slici. E, da bi ti santimetri bili sa istim brojnim vrednostima kao JTM i da bude kružnica, radim normalizaciju na ovaj način. Vi možete da labelirate ovaj dijagram sa VC, možete ovaj da labelirate sa IL, dakle da napišete oznake koje odgovaraju pravim naponu, dakle konkretno ovde bi bilo recimo 10 volti, ovde bi bilo 0, za onu srednju vrednost ovde bi bilo 5 volti, ali to u prevodu znači da je MC jednako 0.5. Dakle, vi možete to da izlabelirate. To vam, ako hoćete krug, definišu vam ovi brojevi kolika vam je skala, kolika vam je dimenzija po jednoj i po drugoj osi. Sad ćete vidjeti probleme do kojih to dovodi malo kasnije. Ok. Cute. E sad, what's next? To je to za struje. I kada normalizujete fazni ugao, ovo je normalizacija vremena. A rezultat normalizacije vremena je fazni ugao i on je omega 0 puta t, gde je omega 0 sopstvena frekvencija vašeg oscilatornog kola. Šta je ovo? Sad, looking back. Šta je ovo što sam vam sad ispričao? Jel se sjećate inspekcijskog metoda za analizu kola prvog reda? Analogna elektronika. Gotov recept koji vam rešava kolo prvog reda. Ovo je inspekcijska analiza za jednu specifičnu vrstu kola drugog reda. U čemu je specifična vrsta? Prilično ovo je fairly general, jer recimo ovaj tank current ne postoji kod serijskog rezonantnog konvertora, postoji kod paralelnog i tu sad postoje neke silne matematike koje se posle komplikuju na osnovu toga. Međutim, specifično je zato što nema gubitaka. Ako imate gubitaka, šta će ova kružnica da bude? To će biti spirala koja se zakucava u koordinatni početak. I to isto može da se računa, samo što račun postaje suviše složen. Ali, za naše potrebe, ne želimo da imamo gubitke, idealni elementi, kružnice su bitne. I sada, imam jednu kružnicu po kojoj idem na gore, drugu kružnicu po kojoj idem na dole, i dobio sam, excuse me, the missing solution. Sjetite se šta smo imali na energetskoj elektronici 1, EE1. Imali smo prvo small ripple aproksimaciju, dakle, to je Čukova aproksimacija, koja kaže, nema ripla struje Kalema, nema ripla napona na kondenzator. Ta nije baš sasvim realna, a između ostalog neće vam predvideti discontinuous conduction mode. Da bismo rešili discontinuous conduction mode, nama je za praksu dobra linear ripple aproksimacija, gde kažemo konstantan je napon na kondenzatoru, ali struja Kalema se, kao posledica se menja linearno struja Kalema, ali Kalem je Kalem. Dakle, kondenzator je idealni naponski izvor, nema ripla, beskonačan je, a Kalem je realan. Ovo treće je no approximation. No approximation, to je ovo. Dakle, ovo vam je egzaktno rešenje. Zbog prevelike matematike nije pričano u energetskoj elektronici 1. Zbog nedostatka primene za energetsku elektroniku 1 nije pričano u energetskoj elektronici 1. Ali zato to vas čeka u energetskoj 2, odnosno kod rezonantnih konvertora i kod upravljanja konvertora. To je bio prvi deo naše priče danas. Dakle, to je dopuna i korekcija na prethodni čas. Naravno, pošto se meni dopala, dakle, nemojte me pogrešno shvatiti, ako vi mislite da se predavanja prave za vas, to je kobna greška. Ne, nije. Zapravo, ona se prave za vas, ne bih inače pravio nikad. Ali, moram da priznam da sam se ja silno zabavio praveći ova predavanja, jer kroz predavanja vi imate uvid, razjasnite sebi sve do poslednjeg detalja, što ste inače, kažete, ma dobro, radi, ajde, neću sad da se bavim time. Dakle, ovo se meni jako dopalo i zbog toga sam hteo sada to da razradim i da vam sve do poslednjeg procenta bude jasno. Međutim, sećate se da je postojao problem sa primerom. Ja sam vam rekao da je moj primer bio da mi je... Gde? Jesam vam nešto rekao za tablu, da mi je tabla mala. Dakle, primer, ili postoje E naranđasti flomaster. Moj primer je bio L da je jednako 10 mikrohendrija, da je C jednako 10 mikrofarada i ovo je fake. Vin je bio 10 volti, duty ratio je bio 0.5, Vout je bilo 5 volti. Dakle, to je bio moj buck konvertor, dakle buck. I kod tog buck konvertora
postoji jedna zbirka zadataka vrednosti. Zašto je to zovem zbirka zadataka vrednosti? To su vrednosti koje nigde u praksi ne postoje, do zbirkama zadataka. A zašto su zbirkama zadataka? Prvo, zato što sastavljač zbirke zadataka ne zna koje su vrednosti u praksi, a s druge strane, što se dobiju lepi brojevi. Dakle, to je jedna stvar. Ovo sam ja namerno stavio da bi bili lepi brojevi. I onda sam vama rekao nešto, a šta bi bilo kad bismo ovde stavili nešto drugo? Kad bismo stavili 1 milifarad, odnosno kad bismo stavili 100 puta veću vrednost od 1000 mikrofarada. Kad bismo stavili 1000 mikrofarada, šta bi bilo? Pogledajte, vaš ugao, šta bi se desilo? Pogledajte ovde, šta se događa sa normalizacijom strujama, jesu ovde normalizacijom struje. Dakle, kako ćemo da definišemo napone? Naponi su N, će da budu jednaki V kroz 10 volti. Koliko će da bude R0? R0 će da bude, kad uzmete i sračunate ovo, dakle, to je koren iz L kroz C. C je 100 puta veći, znači bit će 10 puta manje nego onaj 1 ohm, znači bit će 0.1 ohm. Koliko će da bude omega 0? Omega 0 je bilo koliko? 1 kroz 10 mikrosekunde. Sada će mi omega 0 biti 1 kroz, ne 10 mikrosekundi, nego 100 mikrosekundi, odnosno neće biti 100, nego će biti 10 kiloradijana u sekundu. I ovo vam je mnogo realističnija vrednost. Dakle, kad to podelite sa 2π, dobit ćete otprilike 1.6, 1.59 kHz. Da, that's ok. To je možda čak i malo nisko, ali to je za 100 kHz prekidanja, to je realna vrednost. Znači, koliko će da bude omega 0? Omega 0 će biti 10 kiloradijana u sekundi. To je to. Kako ćemo da definišemo struje normalizovane? Normalizovane struje jotovi svi će da budu struja I kroz 10 volti kroz 0,1 ohm u fuj, 100 ampera. E, to je problem. Zato sam hteo da izbegnem tih 100 ampera, pa sam vam izmislio primer sa malim kondenzatorom. Jer će tih 100 ampera da mi pravi crtanje ovog JL i MC praktično ne baš zgodno. Ok? To je to. I da mi još nešto ostalo, dakle, fi će da bude definisano kao 10 kiloradijana u sekundi puta vreme t. Prema tome, sa 10 kiloradijana u sekundi, kako vreme protiče, vi se vrtite po krugu. Ok. I ja sam vam rekao da vi to treba da uradite, a ja naravno znam da vi to nećete uraditi, ali, pošto, mislim, to je zanimalo mene, to je razlika između nečeg što je nastavno i nečeg što nije nastavno. Prosto mi je žao da ovakvu tablu obrišem na kraju, ali sa šta da radim, vidite koliko je prepunjena. Ok, vraćamo se sada da ne napravim grešku kao prošli put, a koliko je sad sat I što mi kaže sad 27.34, za 26 minuta zaključavaju zgradu, dakle moram konačno da trajem s ovim predavanjem. Dakle, ja ću da se vratim na ekran, a na tom ekranu se nalazi moj novi program, evo ga novi program, koji ću možda da komentarišem, možda ću nešto da menjam, zavisi od inspiracije u datom trenutku, I evo ga I Python. I ja se sad nadam da vi to vidite, to jest, nadam se da vidite, da, nadam se da vidite, čekajte, vratimo se. 1, 2, evo, to je to. I sad sve ću da uradim. Ona je bio inventivnog naziva PP, ne po meni, nego po faceplane-u, a ovaj će da se zove logično PP2. Treba li da vam kažem da za sledeću godinu ću morati da gledam svoje sobstvene predavanje, jer se ja više neću sećati ničega šta je u tim programima. Šta više, po pitanju komentara u programu postigao sam svoj rekord. Ja sam juče pisao program koji je danas trebalo da prepravim. Treba li da vam kažem da 28 sati kasnije, malo jače od jedan dan, sam uzeo kasnije, sam uzeo da menjam program, ja više pojma nisam imao kako se koja promenljiva zove I šta radi. Doduše, lako sam ušao u štos. Za godinu dana neću znati više ništa. Dakle, sva sreća ti se ovo snima. Run PP2. Ba, ops, šta je ovo? Linear ripple approximation, cute. Dakle, jel vidite kakav je ripple napona na kondenzatoru? Nema. Tačka je jedan centar, tačka je drugi centar, samo vertikalna linija. Ja sam to napomenuo da kada povećavate kondenzator, vama će da se degeneriše na sistem na jednu vertikalnu liniju. Ok, još jedna stvar na koju moram da vam skrenem pažnju. To je, koliki je raspon odavde do ovde? 0.2. Koliki je raspon odavde do ovde? 10 puta manje od 0. Zašto? Zato što se promenilo R0. I zbog toga da bih ja mogao sve da upakujem u jedan dijagram, dakle, isključivo iz grafičkih razloga, ja sam uzeo I promenio vrednost I stavio nerealnu vrednost parametra.
Ajde da vidimo sad kako se ovo ponaša i da li mi maši, da li treba da koristim egzaktnu analizu da dobijem dobar početni uslov, što sam vam juče pokazao i sad sam vam da objasnio odakle one frtelj radnje. A, pogledajte, postoji neka mala razlika kod linear ripple approximation. Međutim, kao što vidite, evo, to je to. Prvo što vidite, to je da je ripple next to nothing. Pazite, ovde 0.4995, a ovde 0.5, a ovde 0.5005. Dakle, to je, mislim, nešto na što ja ne bih baš mnogo utrošio vreme. Ok? To je to. E, i pogledajte, vidite, baš se lepo vidi. Počeli smo, pa nismo baš ili smo, recimo, ovde počeli. A da, ovde smo verovatno počeli. Pa se onda vrtao jedan krug, pa drugi krug. Vidite kako su se centri pomerali, kako tu postoji nekakva greška zbog pogrešnog početnog uslova. Da ste terali simulaciju dalje, verovatno biste se vratili nazad i to bi se zbrljala skroz slika. Ok, to je to. Ajde vidimo šta ću da uradim kada pustim egzaktnu analizu. Šta je ovo? Gde si egzaktna analiza? A ne, ubio sam prethodnu sliku. Čekajte sad da ponovim to, Ctrl C. Ajmo, dobro, ok, važi. Ctrl L, pustimo ponovo, granujemo, dobro. I sada, ovo smo već videli, bam, dodam još jednu sliku. E, sad ćemo da ih uporedim. Dakle, evo ga. Mimo scenarija sam ubio sliku. Aha, vidite da ni jedna ni druga nisu dobre. Zašto je to tako? Pa rekao sam vam, zbog nesamerljivosti. Međutim, ono što vidite, to je da su obe nedobre na isti način. Pogledajte, ovo je baš dobro. Dakle, zašto? Ovo ilustruje da je linear ripple aproksimacija u ovom slučaju uradila gotovo isti posao, odnosno ne može se napraviti neka vidljiva razlika, bar meni nije vidljiva, bar normalnom čovjeku čini mi se da ne može biti vidljiva, između linear ripple aproksimacije i egzaktnog initial conditiona. Zašto onda postoji ovaj wobbling? Zašto ovo se kreće ovako? Zato što nemam dovoljno tačaka, zato što nemam precizno određen trenutak kada se prebacuje sa jednog kruga na drugi, jer mi je dosta gruba slika, dakle ne idem kontinuumno po krugu, nego u jednom momentu kažem, e sad prebacujem, a to nije baš taj tačan trenutak. Ok, šta ću da uradim? Pa promenit ću simulaciju na više. Ajde vidimo sad šta kaže zoom. Zoom. Ovo izgleda dobro. Aha, pogledajte, nisam ništa dirao initial condition, initial condition je isti. I pogledajte kako izgleda slika, dakle, potpuno dobro izgleda slika, bez obzira na to što sam koristio initial condition za linear ripple aproksimaciju. Ok, uočite koliki je riplić. Dakle, ako ovo 5, ovo je 4.39 volti, a ovo mi je 1 mV. Dakle, vi imate ripple koji je negdje ispod 2 mV. Peak to peak ripple je ispod 4 mV. Dakle, to je vrlo prihvatljivo za bilo koga. Čak malo pretjera. E, evo nas. Da vidimo sada kako će to da izgleda sa egzaktnim. Aha, ne izgleda loše. Još jednom, ne izgleda loše. To je to. Dakle, kao što vidite, nama grešku nije pravio pogrešan initial condition. Pogrešan initial condition nije bio uopšte big deal. Zato što linear ripple aproksimacija i egzaktno rešenje se ovde jako dobro slažu. Zašto se oni jako dobro slažu? Zato što sam povećao kondenzator, pa je napon na kondenzatoru skoro konstantan i onda mi linear ripple aproksimacija savršeno radi posao i ni ne treba mi ništa drugo za analizu. Zato ovaj metod nije u energetskoj jedan ni pomenut, jer je nebitan, irelevantan, matematički je zabavan, ali ne bi bio bitan. Međutim, sve će nam biti potrebno. E, danas. AVG, average solution. Šta je averaging uradio? Averaging vam je pojeo ripple. I to je sve. Dakle, evo gde se mi nalazimo sa average solution. Čekaj, da govorim sad, ajde ovo to. Average solution kaže, nema nikakvog ripple. Nema ripple struje kalema, nema ripple napona na kondenzatoru, samo jedna tačka. To je average model. Pojeo je ripple. Ok? To smo završili. Pa, pogledajte kako to izgleda realno. Napon na kondenzatoru, struja kalema. Linear ripple approximation, ok. Međutim, očite ovde mali detalj. MC kroz 10. MC kroz 10. Zašto? Da bi mi stalo u sliku. Jer realno je na 0,5, a vama se oko 0,02 struja kalema. I to je ono što vam kažem da je problem. Ne može da stane na jednu sliku. I jedno i drugo. Jer će struja da bude negde pri dnu da se jedva vidi, a negde visoko će da bude napon. Zašto je tako? Zbog normalizacione otpornosti. A zašto je ona tako uvedena? Da mi se ne bi degenerisali krugovi na elipsu. Vidjet ćete sad i šta se događa u tom slučaju. Ok, bam, još jednom. Šta vam uradi average?
averaging pojeo ripple, pojeo ripple. Da vidimo kako izgleda napon na kondenzatoru, ima li ripple, a nema li ripple. Aha. A, pa vidite da ripple je napon na kondenzatoru. Dakle, postoji ripple napon na kondenzatoru, međutim, taj ripple napon na kondenzatoru je potpuno smešan. Dakle, on postoji, račun ga je, egzaktan račun ga je dao, samo što je on praktično nebitan, vi ga ne vidite. A ako ga ne vidite, ako vaš korisnik ne vidi taj ripple, should you care about it? Šta je ovo? Ovo je odziv gde nisam pogodio početni uslov, gde vidim i transijent, zbog čega smo ju radili average. Pogledajte kako se elipsa izdeformisala. Zašto izdeformisala? Zašto ovo nije kružnica? Zato što prostor nije izotropan. Zato što je raspon odavde do ovde 0,2, a odavde do ovde 0,02, 10 puta. I to je to. Dakle, da li vi možete to da zoomirate? Možete. Jer kao ovo zoomiramo ovako, to će bude nešto bolje. Ne, pogledajte. Vjerovatno će još jedan zoom da bude potreban, da bi se to kako tako dovelo. Ne, to je to. I evo pogledajte što vi vidite. Naravno, to je taj tornusni atraktor. On malo maše, dakle ovde smo prošli jedan krug, pa smo počeli drugi krug. Da sam ja pustio 100 krugova, to bi se kompletno zamazalo. Ok. Kad uradimo averaging, šta će se desiti? Pogledajte. Vi dobijete elipsu. Da ta elipsa ne bi bila elipsa, jer vodite računa da averaged model ima rešenje koje je potpuno isto kao one dve kružnice, kao ona dva rešenja koje smo imali, jer isti tip jednačina. Zašto je izobličeno rešenje u elipsu, a ne u kružnicu? Pa zato što nema više izotropni prostor da bi to prikazao. Ja bih mogao to da prikažem, ali bih morao da promenim raspon. Dakle, morao bih da recimo idem ovde od 0.4 do 0.6 ili tako nešto. Ja mogu nešto slično da uradim sa zoomom, do duše ofrlje, i da sredem to na otprilike kružnicu, ovo još nije otprilike kružnica, ovde će biti, da, ovo je otprilike kružnica, i to je to. Dakle, ovo je slučaj sa jačim kondenzatorom, sa 100 puta većim kondenzatorom. Ok, međutim, ono što je poenta je ovo. Pogledajte koliko vam je sada relativno ripple mali. Prošli put je bio veliki ripple, sad je mali ripple, ništa se značajno ne događa, još je pritom srezano sve 10 puta. To neće biti neki mnogo značan. Koliki će ripple da bude, bit će, šta je ovo, ovo vam je otprilike, to će biti negde 4,5 volta do 5,5 volti će da bude raspona. Ranije smo imali od 2 volta do 8 ili tako nešto, ne sećam se više, dakle relativno je mali ripple. I to ljudi kad ne znaju kako da stabilišu sistem, pridave ga velikim kondenzatorom i onda im je lakše da stabilišu. Međutim, pogledajte kako izgleda struja kalama, to je ovaj plavi dijagram. Plavi dijagram struje kalema je vrlo riplovit. Dakle, ovo ripluje, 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 ripluje i vidite kako je superponiran ripl na transijent. Tu superpoziciju ripla na transijent će da vam pojede average. Dakle, neće više biti ripla, nego će biti samo srednja vrednost. Okay? Ajde vidimo kako to izgleda. Evo, pogledajte kako izgleda average rešenje. Average rešenje nema ripla. Na naponu, na kondenzatoru, gotovo da ripla nije ni bilo. Čekaj, možda mogu da vidim ovo, što su ostale dve slike. Hajde da provamo da vidimo da li ima ripple na naponu na kondenzatoru. Zoom, gde je zoom? A, vidite malo. A sad ovde ima nagib, pa zbog toga, vidite, superponirano. A možda može da se ulovi, kako ćete da to ulovite? Sad treba da ulovim gde je ravno, a da mi nema nagiba, međutim tu imam prljavštinu od kalema. A, tu ću da uradim ovako, ne, ovde je zoom uključen. Evo, pogledajte ripple. Sad se ovde lepo vidi ripple i vidi se šta radi kao. To je ripple. Dakle, imate ripple superponiranog, tako nešto nećete videti na average modelu, zato što je on potpuno smooth. Ne samo što je smooth po pitanju kalama, napravno nakon nezatorne, po pitanju struje kalama. Dakle, onda uradim zoom ovde. Evo, otprilike to je to. Dakle, čak nije otprilike to, nego ćemo još da ga zoomiramo. Evo, otprilike luk, otprilike luk, ovde imate samo jedan prelaz, ovog riplovanja nema, nema nikakvog ripla strokala. Dakle, vratim se nazad, evo ga, to je bio taj diagram, ovaj diagram je bio ovo. Je li vam pomoglo averaging da uradite nešto? Vidite koliko mi je averaging pojednostavio sliku, smanjio količinu nepotrebnih informacija na slici. I šta je još ostalo? Nije ostalo ništa. Dakle, to je to. Ctrl D, Ctrl D. Ako hoćete, ja mogu i ovu PP2 da vam okačim na vaš sajt.
Vidjet ćemo i da iskomentarišem čisto da bi ja sledeće godine znao šta sam predavao ove godine. Ok, vraćamo se sada na tablu. Tablo, to je kamera. Evo je kamera i tu smo. Šta kaže vreme? 39 minuta. 39 minuta, da. Potrošili smo čas. Ja sam do duše 5 minuta probio sve termine. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je, pogledajte ovo ovde. Sve mi ne treba. Sad zamislite da je tabla obrisana. To ću da je brišem sutra. Bolje da je obrišem sada, da ne bi dobio neku novu ideju što još može ovde da se napiše, iako nema više prostora da se bilo nešto piše. Šta je problem? Problem je u tome što kad vi radite upravljanje, ovo je vaš normalizovan sistem jednačine. Šta će da se desi kada radite upravljanje? Prvo što će da se desi, je talut. Će da bude promenljivo. Jeli, potrošaj se menja, to će biti je talut. Namerno pišem naročasno. Drugo, m-in će da bude promenljivo. To će da bude ovde m-in. I sada vi morate da održavate mc konstantnim. Dakle, poenta je da održavate mc konstantnim, to je smisao vašeg upravljanja. Jotel ispadne koliko ispadne. mc ispadne koliko ispadne. Ovo je usrednjen model. Aha, super. Ovo. Dakle, u srednjem modelu ja nisam pisao ugloste zagrade, jer možete zamisliti koliko bi jednačina bila sa uglostim zagradama još. Iz konteksta morate da shvatite šta je. Morate da stavite duty ratio koji je promenljiv, to je D. I to je vaša upravljačka promenljiva. Ovo je vaš poremećaj. Ovo je vaš poremećaj. Dakle, vi imate poremećaj kada vam neko poremeći u sistemu, pomerate se iz ravnotežnog stanja, kada neko promeni struju potrošnje, dakle pomera centar gore-dolo. Kada se pomera m-in, ako normalizujete na fiksni vrednost, menja se ovaj desni centar. To je problem. I kako kompenzujete te promene? Kompenzujete ih tako što imate duty ratio koji je upravljačka promenljiva. Super. Ali šta je problem? Problem je u tome što se meni ovde upravljačka promenljiva množi se poremećaj. A to je nelinearan sistem automatskog upravljanja. Vi ste već videli, verovatno, užas da ni linearni sistemi automatskog upravljanja nisu mnogo slatki za projektovanje. Dakle, to vam je 30. godina bila najveća nauka i doba kad sam ja počinjao, 30. godina prošlog veka, i kad sam ja počinjao da studiram, CA je voleo da počne da mistifikuje dodatno celu stvar, elektroniku sa negativnom povratnom spregom. Inače, to negativno, to ću da vam pričam detaljno. Ne volim nikako kao pojam, mislim idiotski pojam, jer su u pitanju kompleksni brojevi, ali doći ćemo na to zašto mislim da je to pogrešan termin, iako ga svi koriste. A stvar je u tome što je ovo nelinearan sistem upravljanja. Nelinearni sistemi upravljanja su vam uvek manje više case study. Određene klase sistema kao klasa diferencijalne jednačine koje sam analizirao ovde su rešeni. Zna se sve o njima, nikakvih problema nema. Da, to je cute. Međutim, nama treba da konkretan konvertor stabilišemo. Da za njega konkretno projektujemo upravljanje i da držimo izlazni napon konstantno. Šta znam? Hopefully, znam sisteme, linearne sisteme automatskog upravljanja. A šta se radi ako je smutli non-linear sistem? A ovo je smut non-linear sistem. Za razliku od konvertora koji nije smut, zato što on ima prekidanje i to je baš onako hardly non-linear. Nešto se uključuje i isključuje, imate neke diode koji su vrlo nelinearni elementi. Od prekidača nema nelinearnijeg elementa. On vam se menja u trenutku od kratkog spoja do otvorene veze, a to su vam dve potpune suprotnosti. Ne postoji nešto u elektrici što više menja svoju karakteristiku elementa nego što je to idealni prekidač. Ovo je meka nelinearnost, nelinearnost tipa proizvoda. I takvi sistemi se u okolini mirne radne tačke linearizuju. A to ste učili na vašem prvom kursu iz elektronike, analogne, to je bilo analogno, uvek vam je nešto prvo analogno, gde ste radili šemu za male signale. Dakle, sada ćemo šemu, logiku šeme za male signale, da primenimo na sve one matrice prostora stanja. I to je isto deo Ćukovog doktorata iz neke 77. 8. 9. godine, kada je već šta objavljivano od toga. Dakle, nalazimo se sada, negde približavamo se kraju prošlog veka sa naukom, i sledeći korak koji ću da radim na sledećem času, što mi je žao što ne mogu da nastavim sad odmah da snimim, jeste linearizacija. Ta linearizacija će da dovede do fantastično korisnih praktičnih posledica i imaće nekoliko genijalnih elemenata u sebi koji su veoma korisni.
To je za sledeći čas. Ok, ja mislim smo sad ovo objasnili do poslednjeg detalja da je svakome sve jasno. Ok, kraj ovog časa.